pozivam sve sugrađane, sve naše goste da 5. avgusta u subotu dođu na Žićinu plažu da dočekamo regatu. Sve one koji žele da se spuste sa nama, početak regate je u 10 časova u Malom Zvorniku. Dragi naši, pozivamo vas da dođete na 17. Drinsku regatu, da se družimo i uživamo u prelepom ambijentu naše Drine. Pozivam vas da dođete, da ponesete dobro raspoloženje i da se još jednom spustimo na našoj prelepoj reci Drini. Kada se rasladimo na regati, dođite da zajedno uživamo u divnoj atmosferi i prelepom koncertu Željka Samardžića.